U osnovnoj školi Simeona Ranicki u Staroj Pazovi održan je jednodnevni seminar na temu razvijanja komunikacijskih veština nastavnika. Aktivnosti su vodili profesori srpskog jezika i književnosti, magistar Milorad Dašić i Nenad Google. Prema Dašićevim rečima, većina problema u prosveti nastaje uglavnom usled loše komunikacije. Također, često upoređuje tradicionalne i nove modele obrazovanja. Nije sve što je staro loše, mnogo toga je dobro, samo na tu zdravu osnovu treba sada dodati i u nastavu baciti, implementirati neke nove stvari, pre svega nove tehnologije i naravno poraditi na komunikaciji, jer uvek i iznova treba da se nekako ljudi iz prosvete osnaže, da se podsete na neke stvari koje su uradili, učili na fakultetima, jer kažem, to je najbolji, ne treba problem rešavati, već treba ideal da bude da do problema ne dođe. Stručnjaci su izneli najvažnije teze o komunikacijskim veštinama, o timu kao celini koja nas prevazilazi, o međupredmetnoj saradnji, ukrštanju znanja. Za svaku obrazovnu ustanovu debata o ovim temama je od posebnog značaja. Ovo su izazovna vremena, to svi znamo, komunikacija između kolega, roditelja sa decom je jako značajna i mi negde dajemo sve od sebe da ju napredimo. Jer taj sadržaj kao što je geografija, srpski, matematika, to je jedna priča, ali to kako ćemo mi sa decom komunicirati i kako ćemo ih pripremiti da oni uopšte mogu da prime taj sadržaj je druga priča, je upravo na tome radimo i mislimo da kad imamo dobru komunikaciju i kad dobro sarađujemo i sa učenicima i sa roditeljima između sebe, da nam je onda sve lakše. Roditelj je neko ko nije stručan i ko ne mora da ima ni znanja, ni kompetencije, ni talenat, ni bilo šta, da li za komunikaciju i bilo koju drugu oblast, a mi smo ovde profesionalci koji prosto treba da pružimo taj neki vid koji je adekvatan i koji je na mestu i da negde ta komunikacija bude što u interesu svih nas, a nama je interes da se dete dobro osjeća i uvek smo na istom putu da dete tu bude dobro. Seminar je finansiran kroz konkurs Pokrajinskog sekretarijata za obrazovanje, propise, upravu i nacionalne manjine, nacionalne zajednice.